Pantin most. Da vidimo kakva je Gradašnička reka. Ovim. Sišlo je s brda. Evo, gledajte šta nosi sve. Evo, sad ćete da vidite našu bruku. Imam sreće danas za eksploziv. Pogledajte šta je nosi. To je sve bacila ljudska ruka. Kartoni, flaše, šerpe, lonci, oklopci, kante. Ove su zalutene. Guma. Pogledajte ovo. Još jedna guma. Pogledaj ovo, čovječ. Auto, gume, kante. A? Pa dobro, može li to ovako? Pa idi ga gore. Promutu reknu se. Dobro, trava, pogledaj ovo drugo. Ovo drugo nije trava. To je bacio neko. Evo još jedna guma. Samo, evo sad je nadošlo. Ovo je novo. Ajde, ajde. Pogledaj, to je sad nadošlo ovo. Sad. Da, upravo sad. Ajde još malo. Ajde. Ovo je sad natekla voda. Eno, pogledajte, tamo nema. Da, da, evo. Ali smo imali sreću. Upravo sada. Neverovatno, ovo sad nosi. Sad ide, da. To ide od ozgo s planine. Tako je, da. A? Da, da, da. I to baš ide mnogo. Boga mi. Ovo tek sad ulazi. Ovo je talas koji je upravo naišao kad smo on i ja počeli snijemo. Pa, pogledaj sako kao je. Jeste vi tu? Tu živite? Da, da, evo. A? Pa se plašte ovoga ili... Ne, ne. A? Moja čerka neće da se snima. I ja neću. A, a što neće? Pa pogledajte ovo. Ne. Ovo je... Evo, ali ovo je... Trenutno je došlo. Ja se čudim odakle toliko naneta odjedno. Gledaj šta sve nosi. To dozgo. Nema u žarosti. Reka je uopšte. Nema? Ne, to kod orasa ti znači. Da, onda je reka. Odakle ide ova voda? Ovo ide od ozgore. Pa da. Iz visoka, a? Ne, nije. Nego? Gledaj ovo koliko. E, ali ovo je baš... E, pa danas imam neku sreću. Ako je ovo sreću. Pogledajte ovo. Da, ali to je mogla da nosi samo jači talas. Dobro, ona može da izađe, nikad nije izašla za sve. Jeste još davno. Hm? Jeste. Ovo sad veća nego nišao. Ne, ali kakva prirodna pojava da odjednom naiđe talas. A ja vidim, vi dotrčao ste. Šta ovo smrdi? Šta smrdi to toliko? Nosi sve i svašta dozgo. Vratno je septičke jame, sigurno. A ovo je užas. Gore,
Gde prolazi to? Gradašnička od ozgo, gde ide? Gore ide. Dobri do. Mislim dobri da jeste, do. Jeste. Ali je... Ovo je mala. Pa mala je, uvek je mala, ali ovo je sad... Ovo je... Nikad... Saša, evo gledaj. To što im govore da ne bacaju. Da. Boga mi... Pa ovo, ovo će, a? To je... Snelo gore, padala kiša, da. Pa evo, gledajte gore. Evo još jedna autoguma, gledaj kako se valja. Živjeli prijatno.